Možete li da rešite najteži paradoks na svetu, Simpsonov paradoks? O čemu se radi? Imamo broj žena i muškaraca koji su primljeni na jednom fakultetu. 600 muškaraca se prijavilo, od njih 600-500 je primljeno, što znači da je oko 83% muškaraca primljeno. 600 žena se prijavilo sa druge strane i od njih 600 primljeno je 399, što znači da je primljeno 67% žena. Pitanje od $1.000.000 i koje ako odgovorite obrazloženo znate rešenje, da li je lakše muškarcima ili ženama da upišu ovaj fakultet? Sada se to čini trivijalno, međutim, fakultet ima dva smera, sociologiju i psihologiju. I ajmo da vidimo kakva je situacija po smerovima. Na sociologiji se prijavilo 100 muškaraca, od njih 100 upalo je 50, to znači da je upalo 50% muškaraca. Sa druge strane, na smeru sociologije je takođe bilo i 500 prijavljenih žena, od kojih je upalo 300, što je 60% žena. Aha, na smeru sociologija konkretno je lakše ženama da upadnu nego muškarcima. Ok, da vidimo smer psihologija. 500 prijavljenih muškaraca, od kojih je 450 upalo, što je 90%. Sa druge strane 100 prijavljenih žena, od kojih je upalo čak 99, što je 99%. Aha, na smeru psihologija je ženama takođe lakše. Kako je moguće da je ženama lakše i na smeru sociologija i na smeru psihologija, a da kada gledamo ukupno, gde je sve sabrano, ispadne da je muškarcima lakše? Ako možete da odgovorite na to pitanje, na pitanje toga kome je lakše i šta je tu istina, vi ste najpametniji. Možete proveriti matematiku, tabela je najobičnija, svi procenti su istiniti, svi brojevi su realistični. Pauzirajte ukoliko želite da sami rešite, a ja vam rešenje dajem za 3, 2, 1. Radi se o tome što je različit broj muškaraca i žena prijavljen za različite smerove. Vidimo da se muškarci mnogo više prijavljuju za psihologiju nego za sociologiju, to jest 500 muškaraca je probalo da upiše psihologiju, a samo 100 sociologiju, dok je sa druge strane 500 žena probalo da upiše sociologiju, a samo 100 psihologiju. I šta se onda dešava? Muškarci više idu na lakše smerove i zbog toga je njima lakše da upadnu na faks, dok žene idu na smerove na kojima je teže biti primljen i zbog toga teže upadaju na faks. Ali šta se tu dešava? Kako je moguće da je u svakoj pojedinačnoj kategoriji, na svakom pojedinačnom smeru u stvari lakše ženama, čak i pored ovih zvrčki sa brojevima? Naša intuicija je da ako je u svakoj podkategoriji nečemu bolje ili nečemu gore, da i u globalu mora postojati isti efekat. To pravilo je tačno, ali sa jednom začkoljicom. Postupak koji povećava verovatnoću u svakoj podpopulaciji povećava verovatnoću i u celoj populaciji, to je naša intuicija. Ako i samo ako dati postupak ne menja distribuciju populacija. Znači, naša intuicija za muškarce i žene bi bila tačna da se ne menja broj muškaraca i žena koji je prijavljen po smeru. Znači, da su na oba smera prijavljeni po 100 ljudi u svakom od ova 4 kvadratića koji su zaokruženi crvenom bojom, ovaj efekat ne bi postojao. Ok, to je zanimljivo, ali i dalje nismo odgovorili na pitanje, a to je dobro, koji od ova dva slučajeva je tačan? Da li je lakše muškarcima ili ženama? I ovaj paradoks je postavljen 1899. godine, a matematičko rešenje smo dobili tek 2015. U tom veku koji je protekao između postavljanja i definitivnog rešenja, odgovor koji je bio najbolji jeste pa vidi da li ima smisla više da se gleda jedno ili drugo, a šta ima više smisla je zasnovano na nekom iskustvu i proceni. U ovom konkretnom slučaju, ja mislim da je vrlo racionalno da kažemo, pa u globalu je samo verovatno podjednako teško bio ti muškarac ili žena, razlika je samo u tome što muškarci iz nekog razloga više pokušavaju da upišu lakše smerove, pa zbog toga izgleda kao da veći broj muškaraca uspe, jer biraju lakše smerove, dok žene više vole da upišu teške smerove i onda logično je da je to teže upisati. Ok, ali to je potpuno neka intuicija i logika, zašto je to tako? U tome dolazi rešenje iz 2015. Morat ćemo da modelujemo promenjive. Šta to znači? Pa imamo promenjivu pol,
imamo promenjivu, na primjer u medicinskoj studiji da li je neko dobio lek ili koju dozu leka, imamo koliko se neko oporavio ili koliko mu je bolje. I mi moramo da nacrtamo ove grafove koji su usmereni i da kažemo ukoliko jedna promenjiva uzrokuje da se druga menja, one moraju biti povezane strelicom, znači to kog je neko pola često menja koji je efekat leka na tu osobu i često po određuje koliko se brzo neko oporavlja, ali i sam lek direktno određuje koliko se brzo neko oporavlja. I onda postoji postupak po kome možemo odrediti da li treba gledati podatke po podpopulacijama, po sociologiji i po psihologiji ili po muškarcima i po ženama, ili treba gledati samo ukupne podatke. A to je sledeći postupak. Treba razmatrati populacije na osnovu promenjive Z, u našem slučaju sa prethodnog slajda po osnovu pola, u ovom slučaju sa dijagrama po osnovu pola takođe, u slučaju posmatranja x, u ovom dijagramu je x doza leka, u prethodnom dijagramu x je stopa upada po smeru, ako i samo ako. Pod 1, cet nije uzrokovan x. Znači, ukoliko se pol ispitanika ne menja u zavisnosti od primljene doze leka, kao što se ne menja, ili ukoliko se stopa upada ne menja direktno, ne postoji neka direktna kauzalnost ili pravilo koje kaže ne, žene imaju striktni kriterijum ili nešto slično, to je prvi kriterijum. I drugi kriterijum, da u stvari mi gledamo po polu, jeste da cet blokira svaki put koji se završava sa strelicom u x. Na grafiku možete vidjeti kako to grafički izgleda, ali radi se o tome da se dokaže da je jedini način ili glavni način da dva fenomena interaguju, da se dve promenjive menjaju, posredništvom promenjive koju mi gledamo i na osnovu koje ima smisla diskriminisati. Sada, u nekim modelima ni pojedinačni ni agregatni podaci nisu tačni, moguće je nacrtati jako komplikovan grafik gde nam ovaj kriterijum ne otkriva šta trebamo da uradimo. I to su slučajevi koji su jako komplikovani i koji zahtevaju jako napredne statističke analize po mnogo promenjivih. Ok, znači imamo intuitivni odgovor na to da muškarci vole lakše smerove, imamo sad i matematički odgovor kad bismo ovo nacrtali na grafiku, dobili smo grafik koji izgleda isto ovako, samo bi x, y i z označavali različite stvari i dobili bismo rezultat. Ok, ali koga boli uvo? Zašto je ovaj paradoks toliko bitan? Mnogo primjena. Imamo primjenu u medicini gde možemo videti da neki lek pomaže muškarcima, pomaže i ženama, ali sve u svemu on je gori za celu populaciju kad se kombinuju i muškarci i žene. Da li neki lek pomaže ili odmaže je stvar koja menja živote. Ili imamo neki lek koji se bavi pomaganjem ljudima sa kamenjem u bubregu. I onda neki lek pomaže više kada je kamen mali i pomaže više kada je kamen veliki, ali ispada da pomaže mnogo manje kada se gleda svo kamenje. Pa da li je taj lek bolji od drugih lekova ili nije? Vrlo bitno za ljude koji imaju kamen u bubregu i vrlo bitno za njihove lekare da znaju šta da im preporuče. Druga primjena je sigurno u kriminalistici. Mnogi fenomeni vezani za statistiku i za kriminalistiku su uvezani u ovaj paradoks, neću dužiti o tome, ali ono što je možda još zanimljivije jeste što svaka oblast u kojoj nam je teže razumeti uzroke nego da prikupimo empirijske podatke je podložna ovom paradoksu. Jer, da bismo se zaštitili od ovog paradoksa i znali kako trebamo da analiziramo podatke, mi prije toga moramo da znamo šta uzrokuje šta. U realnosti, za mnoge studije mi ne znamo tačno šta uzrokuje šta. Lekari, naučnici često ne znaju koje tačno promene sve lek vrši u telu da bi nam pomogao. Mi često ne znamo zašto tačno neko upadne na fakultet, a neko ne. Da li su prijemni dizajnirani drugačije, da li postoji tendencija ljudi različitih polova da različito pristupaju i tako dalje i tako dalje. Tako da je vrlo bitno da ne potpadnemo pod ovo kada ne razumemo domen onoga što proučavamo i ono što je najbitnije i najčešće. Ukoliko nasumično izaberemo 3 promenjive, uradimo korelacije, statističke analize, jednom u 60 slučajeva
Simpsonov paradoks će se desiti potpuno nasumično, što je potpuno ludo. Znači, ukoliko proučavate podatke na poslu, na fakultetu, radite neke analizice, postoji ogromna verovatnoća, ako uradite više od 3 studije u svom životu sa više od 3 promenljive, da ćete naići na ovaj paradoks. Na kraju krajeva, prvo je bitno da znate šta je istina, šta ne, da vas ljudi ne bi lagali. Aplikacija ovoga postoji u medicini, postoji u kriminalistiki, ali u realnosti se ovo desilo na univerzitetu u SAD-u. Univerzitet je zbog tabele koja je bila vrlo slična ovoj tabeli optužen za seksizam, za diskriminaciju. Trebalo je mnogo godina da se oni operu od toga, da dokažu da nije tako i da je to statistički fenomen, samo izgleda da je muškarcima mnogo lakše nego ženama. Ostanite ljubopitljivi, podelite video sa prijateljima i porodicom i pokrenite diskusiju ili postavite pitanje u komentaru.